Naša naredna tema mogla bi da se zove Od nove godine počinjem da. Teško da mogu da se izbroje sva naša prvojanuarska obećanja u kojima najčešće slažemo sami sebe. Jedno od njih svakako je promjena načina života, pre svega uvođenje fizičke aktivnosti i vežbanja. Ako ste pomislili da je i ovo jutro takvo, prevarili ste se. Mi smo odlučili da u novu godinu uđemo snažniji. A kako izgleda idealan trening za 2018. Šta je Tabata metod? I kako je jedan Beograđanin pokrenuo fitness revoluciju, to je naša tema. Pričam sa našim novogodišnjim gostima, Marko Mažar, osnivač i instruktor Bootcamp Srbija. Fitness program, je li tako? Sam lepo rekla. Pre svega fitness program, da. Tako je. Zatim Mirjana Đinović, za koju mi je Marko, kad smo dogovarali ovo gostovanje, rekao da je keva u fitnessu. Morala sam da sve doslovno prenesem. Miro, dobrodošli. Nije laž. Keva, to je titula. I Aleksa Šošić, ragbista, Partizana i reprezentativac Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Srećna vam svima novo godine. Mnogo vam hvala što ćemo ovako prosto intenzivno i zdravo početi. Marko, sedmogodišnja retrospektiva, kako bi mogla da izgleda u najkraćem? U pitanju je bazični vojni trening, ali hajde da ne uplašimo gledalce već prvog dana nove godine. Može to i za decu, može i za neozbiljnije rekreativce. Pre svega da čestitam gledalcima, svojim vežbatrima i nadam se budućim vežbatrima sreće novu godinu. Kad bi radili tu neku retrospektivu događaja, taj put je bio jako težak i to je jako dobro uporediti sa samim treningom, to je s tom odnosu prema treningu. Mi smo krenuli od jednog lokalnog fitness centra i eto sada stigli čak i do nekih jako bitnih institucija i naš program je za ovih 7 godina postao i internacionalan, to je pod nazivom, pod imenom Bootcamp Srbija. Sada treniraju i ragbisti na Malti, reprezentativci Malte u ragbiju. Radili smo u školi futbola Ante Gale Soccer School u Austriji, u Beču, Bootcamp Kids program. Znači, jedan lokalni plan je u stvari izrastao i nadrastao sve neke prvobitne ideje. To je kada izađete iz zone komfora. To je naša parola, da kažem, kada izađete iz zone komfora, kako i na treningu, tako i u životu. I to je sjajna poruka za prvi dan ove godine, da se izađe iz zone komfora. I ne mora sve lakšim putem. Tada nastaju dobre stvari. Raznovrsne vežbe nasuprot monotone teretane. Da li je to jedna od najvećih prednosti ovakvog treninga? Da. Mi ne isključujemo, mi smo skloni kao narod nekim podelama, to ne znači da teretana sam po sebi nije dobar izbor. Radi se samo o tom drugačijem pristupu treningu. Postoji jako veliki problem sa vežbačima koji godinama rade iste programe, godinama stagniraju i pitaju se gdje je tu napredak. Upravo ovaj trening koji ćemo mi danas prikazati je primjer kako je kvalitet mnogo bitniji od kvantiteta. To je kako za 16 minuta efektivnog treninga mi možemo da postignemo... I to može svako od nas? Svako ko je spreman... Svako ko je spreman da pomera sobstvene granice. Taj metod zove se Tabata metod. Pre nego što popričamo malo i sa našim demonstratorima, ukratko, šta ćemo mi to da vidimo? Da. Zašto je to idealan trening za ovu 2018? Tabata trening metod je idealan zato što je, kažem, prilagođen 21. veku. Glavni izgovor za fizičku neaktivnost je upravo, da kažem, taj deficit... Nemam vremena, na poslu sam. Da, tako je. Japanci, na primjer, i kada imaju pauzu na poslu, svi znamo koliko oni rade, oni tada aktivno odmaraju, tj. Oni tada vežbaju. I eto, iz Japana je stigao taj trening metod koji je nastao 1996. godine. Izumi Tabata, japanski sportski naučnik, koji je napravio jedan, to se zove Tabata protokol, to je trening metod, koji je zapravo nastao tako što je naučnik dobio zahtev od države za kreiranje programa kojim će japanski brzi klizači, to je njihov nacionalni sport, unaprediti svoje aerobne i anaerobne kapacitete i to u jako kratkom roku dobiti kondiciju.
I iako namjena prvobitna nije bila zapravo smanjenje telesnih masti, na tim detaljnim analizama statistika da konstatovalo se da je procent masti sveden na minimum i ta završilo u fitnessu i tako smo mi danas ovdje u studiju i predstavljamo evo, taj metod. Sad ćemo da vidimo brzo, samo prije toga, Mirjana, šta je motiv jednoj dami da toliko osvaja? Sve što je moglo da se osvoji, tako sam čula, to ste vi sve uzeli. Da, pa dobro, u tom fitnessu sam se takmičila na nekim internim takmičenjima i nešto osvojila. Pa motiv je da se pokrenemo, da izađemo iz te zone komfora, da potrošimo te kalorije koje unesemo ovako praznicima, da budemo aktivni i u zdravom telu zdrav duh. Aleksa, slažeš se? Da, naravno. Mislim, ovo je najbolji trening za sad nas, posebno za studente ili ljudi koji rade, pošto je trening, aktivan trening 16 minuta i oporavak je veoma brz. Čak, na primjer, ako imate neku povredu, ja sam imao povredu, krenuo sam radim Tabata trening i oporavak je bio prebrz. Znači, možemo da služimo to i u medicinske svrhe i u svrhe poboljšavanje kondicije i svega. Divno. Izvolite. Podijum je vaš, ovaj mali deo vežbačke sale u studiju jutarnjeg programa. Marko, imamo i muziku. Ti ćeš biti ovdje stručni konsultant, jel, komentator. Ono što je jako bitno, to je da imamo Tabata pesmu. I to je danas olakšavajuća okolnost gdje imamo aplikacije ili pesme na YouTube uz koje možemo da vežbamo. Tako je. Vreme sad, režija. Vi tako ste je. Na potezu. Tabata trening se sastoji iz 8 rundi. Jedan krug čini 8 rundi od 20 sekundi, intervali su 20 sekundi, 10 sekundi pauza. Prva vežba je, Aleksa će raditi, kažem, opciju prilagođenu za sportistima, ozbiljne rekreativcima i ozbiljnim rekreativcima. On će raditi trčanje u mestu, a Mir radi opciju koja je prilagođena rekreativcima i početnicima, to je marširanje u mestu. Verovali ili ne? 2, 1, pauza. E, tako izgleda taj Tabata. Sad imamo 10 sekundi striktnog odmora. Skoristimo da uzmemo vazduh, da se pripremimo za sljedeću vežbu. Ok, sada ćemo raditi vežbu zvanu planinar. Spustimo se dole u upor. Tako je, i to je simulacija penjenja s planinu. Zove se mountain climber ili ti planinar. Prevedeno na srpski. Isto je lakša opcija koju Mirjana pokazuje. Mi ovdje sad vidimo opciju koja je... Aleksa radi opciju koja će im pomoći na brzini, na primjer ubrzanju u njegovom sportu. A Mir radi opciju koja je prilagođena rekreativcima. Sada radimo vežbu zvanu čučanj. Radimo te osnovni čučanj. A Aleksa radi težu opciju, to je čučanj skok. Ako, na primjer, unapredite svoje fizičke sposobnosti umeđu vremenu kroz Tabatu, vi onda možete preći na težu opciju. Stop, 10 sekundi pauze, malo prošetamo, uzmemo malo daha, tako je, i idemo dalje. Sljedeća vežba je jumping jacks. Tako je. E, ovo je, na primjer, jedna osnovna vojnička vežba koja se radi u vojskama. Pa tako delo lako, koliko je zahtevno u stvari sve ovo? Pa to zavisi od nivoa treniranosti, tako je, i od intenziteta. Znači, ono što je jako bitno, 3, 2, 1, stop. Sad imamo pauzu. Ono što je jako bitno, da se ta protokol ispoštuje, tj. Da se 20 sekundi radi maksimalnim intenzitetom i 10 sekundi pauza koja je obavezno isto kao i to. Ajmo da krenemo dalje. Idemo vežba zvana burpee. To je osnovna vojnička vežba. Osmislio je doktor burpee. Po njemu se zove burpee. Mir radi tu osnovnu verziju. Tako je izgledala ta vežba 1940. godine. Kada se izumela. Kada je doktor burpee pripremio tu vežbu za budućnost. Dobro je, pauza. Boga mi, doktor Brpi je bio avangardan. Aleksa radi težu opciju sa skokom. Idemo dalje, idemo u sklek. E sad ovo je jako zanimljivo. Znači, ovo je sklek za 21. vek. Znači, nama je funkcija... I rimu je sklek. Da, sklek za 21. vek. Ovdje nam je pre svega bitna funkcija. Znači, ovo nisu sklekovi na koje smo mi navikli. Svi kažu da ovo su neki čudni sklekovi. Dobro, šta to znači? Zašto? Zato što aktiviramo mnogo više mišića nego kod standardnog skleka. Zato što je deficitarni položaj. Vidite koliko... Dobro. E da, kada podignemo... Dobro je, pauza. Podignemo se gore. Zato što uključujemo mnogo više mišićnih grupa. Ok, dobro. E, idemo dalje. Sad se spustite dole. Idemo u plank poziciju. E, policija, idemo u plank. Spustite se dole u plank.
Ok, Mira je u plank poziciji, Aleks radi plank up. Aleks se podiže gore. Da, da, to je teža opcija, podižemo se sa polutica gore. Tako je, a Mira je u plank poziciji, koja je dovoljno teška. U navodno lakše poziciji. Da, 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 dobro. Ok, idemo gore, ustanite. Jesmo ok? Dobro. E, idemo dalje. Ajmo sad idemo dole na leđnjake, brzo dole. Još malo pa kraja, da? Leđnjaci, tako je. Ajmo, leđnjaci. Aleks radi, naravno, težu opciju. Mir radi super opciju, da kažem, da bi došlo do mišićnog balansa, što je ono jako bitno za početnike. Onda radi jednu pa drugu stranu na izmeniti. Dobro je, stop. Bravo. Tako bi izgledao. To je idealan trening za 2018. Mnogo tako vam hvala. I pošto je nova godina vrijeme darivanja i poklona, vi ste pripremili šta za naše gledalce? Dvije članarine, je li tako? Tako, dvije članarine. Jednu za muškarca, jednu za devojku. Da se jave gledalci koji su zainteresovani na 0901-321-321 na telefon naše redakcije. Evo nešto šuška i ja sam dobila poklon. Jednu majicu ako odlučim, je li tako? Tako. Da i ja vežem. Ove majica za trening. Hvala. Ja ti želim da nađeš 16 minuta. Bar, svako može. Bar, tako je, bar tri puta nedeljno. Dovolje, da kažem, dva. To je bio neki minimum. Hvala. Ali sada kad imaš majicu, spremna si za bootcamp. Hvala, hvala svima. Hvala. Idemo na kratku pauzu. Vraćamo se brzo. Muzika za kraj emisije.